Hajde da malo prokomentarišemo i nove detalje oko slučaja Veljka Belivuka. Ne znam da li ste stigli da pročitate današnje naslovne strane. Ne znam ja ništa oko Veljka Belivuka i čekam da to sud zazeši. On je... Nova informacija je da su mitraljeze kupovali od MUP-a, od policije. A pustite me da kažem šta ima. Uvek, ali moram da završim svoje pitanje. Pa ja sam mislio da ste ga završili. Ja sam počeo da odgovaram, a onda ide dopunsko pitanje prema što sam ja odgovorio. Da. Za mene je problem. Kako je policija mogla da daje mitraljeze iz svojih skladišta najvećim kriminalcima u zemlji? Eto im, Belivuka, neka se sud bavi njim. Ali kako može ministar policije da ostane sad ministar odbrane posle toga? On je direktno odgovoran što je policija davala mitraljeze kriminalcima. To je za mene poenta. On treba da ide u zatvor. To da se ustanovi. To je nešto najgore. Jes ovaj zver, vidimo, kako je ubijao ljude. Sakatio, kako žive je, stavljao. Kako ih je mučio dok su živi da. Bili. Ajde, šta je radio sa mrtvacima, to je ogavno, to je grozno ovako zapomisliti. Ali je najgore ono što je živim ljudima radio. Sekao im je sve živo. E, dakle, to je jedna stvar i tu sudstvo treba da dođe do izražaja. Treba da se vidi imamo li pravo sudstvo ili nemamo. Ali... Ako može ministar da ne odgovara, to je ono što mene muči svakodnevno. To dobro, ali i svaki istraga... dan saznajemo novu, neverovatnu stvar. I mi onoga opet ministar odane ide vrši smoce vojnika, oficira. Dobro, ali nije se dokazala njegova direktna veza sa ovom stvarima. Kako nijako je bio ministar? Pa, nema ništa direktnije. Vi mislite po komandnoj odgovornosti, kako? A on je odgovoran za sve što se dešava u njegovom ministarstvu. On je direktor policije. Jasno. I šta sad ima tu da se raspravlja? Ako nije krivično odgovoran, znači nema umišljaja, jeste politički odgovoran. Razumem. Znači, ako sam ministar policije pa mi se desi takve stvari, to znači da sam idiot najgore vrste. Hoće da kažete, mora da ima i političku odgovornost prema slučaju. Politička odgovornost neprekidno treba da nastupi. A posle da se vidi ima li krivične. Da se to dogodilo vama, ja da ste vi bili ministar, da li biste se povukli, biste podneli ostavku? Prvo, to se meni nikad ne bi moglo desiti da sam ministar policije. Nikad. A evo kažu sada, jutros na nekim televizijama sam čuo, možda baš i kod vas, da zadnjih nekoliko meseci, šest meseci, nema ubistva. Ovde, da. Mi smo pričali. Pa jeste to značajno. A za mene je mnogo značajnije je li cena droge skočila na crnom tržištu ili nije. Pa šta vi mislili, jeste? Ne znam. Ako je ostala ista cena, onda džaba ste krepšili. Ništa niste postigli. Morala bi cena da skoči do neba, ako je baš glavna mafija na ovaj način, ili nisa. A u velikoj meri se i dalje zaplenjuju velike količine droge. To svaki dan. Zaplenjuju se, ali ne dovoljno. Sve dok cena droge ne skoči do neba, znači nije dovoljno zaplenjena. I želim dokaze da se sva količina koja se zapleni spaljuje. Da nezavisna komisija neka utvrdi da ono što se spaljuje, na primjer, u Obrenovcu, zaista droga. Da nas ne foliraju. Pa da ne preprodaju. Ono Osmanlija, kad su glumili da spaljuju ni 700-800 kilograma heroina, što je čuvala u svojim trezorima komercijalna banka, što je tražio Đinđić da Legija proda u inostranstvu, pa se ispostavi da nije prava droga spaljena, nego možda brašno ili nešto slično, a to odšlo na crno tržište. Tako je bilo kod Osmanlija. Da vidimo je li nam policija i od toga očišćena. Dešavalo se i u vreme komunizma da policija ne uništi svu zaplenjenu drogu. Da deo toj droge ode na crno tržište. Znate, tu treba najstroža kontrola da bude. Nema tu milosti za onoga ko prekrši zakon i pravila rada policije. A napadi da vidimo Vučićevo... sada da se istraži kako, ko je taj mitraljez dao. To, pa to je sad pitanje. I to je još oružje dato. Pa, cijel arsenal oružje, oni su rashodovali oružje prema pisanju. Znali smo kao, da mu je kao, Milo Đukanović nabavljao snajpere. Da. Ali ovdje mu nabavljali mitraljeze i do sad nismo znali. I da. Ništa, jednoga ministar stavio masku i ide vrši smocu vojnika. Pa nemojte ljudi. Ne može to. Kad već spominjemo... Najnemilosrdniji režim mora biti prema svojim ljudima koji se ogreše o zakon. Prema njima mora biti najnemilosrdniji, a ne da bude boleći i da oprašta. Nema opraštanja za ljude iz vrha vlasti.
Oni moraju najteže kazne da dobiju za krivična dela kako bi dali primjer drugima. Da nikome drugom ne padne na pamet, da krene njihovim stopama. Kako to da se desi, policija daje mitraljeze mafiji? Rashodovane, navodno. Pa da, svaki je rashodovan kad se skine sa spiska tamo.